To se radi znači za dobrobit meštana, prilaz dobijamo sve puteve kao što ste vidjeli na kartama. Želje meštana su već 80-90% uzete. E sad, neki će sigurno da budu nezadovoljni, ali što da kažem, treba da bude za svi dobro. Vidjet ćemo kad dođe nadana kako će da reaguju meštani. Jer svi su izrazili svoje želje, sad da li će da ostane tu ili će da bude pomeranje 10, 20, 30 metara gore, dole, neće da bude velika pomeranja sigurno.